Da li je vikao neki put na tebe, na nekoj utakmici ili treningu? Mislim da sam negde pročitao da je vikao na tebe. Pa nije, vikao je često. Sećam se nekih momenta, ne znam, bilo je kada smo bili u Manchesteru, neki trening je bio i da li bilo neko držanje lopte, ja sam bio džoker. Sad kad igram sa drugom ekipom, sve ide kako treba, kako igram za njegovu ekipu, pogrešim. Toške, skoncentriši se, bre, i onda kad mi kaže, ja odmah se probudim.